konkretno ja sam počela da se bavim radovima u tekstilu još od 2007. kad sam upisala doktorat iz oblasti umetnosti na Fakultetu likovnih umetnosti, pošto je bio zahtev da to bude neki iskorak u odnosu na prethodno stvaralaštvo. Moj matični fakultet na kom sam završila sve stepene je Fakultet likovnih umetnosti u Beogradu, a radim već 20 godina na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu, koji ima divnu biblioteku i gde postoji odsek za kostim i za savremeno odevanje. Tako da sam ja imala priliku da sarađujem sa najboljim kostimografima koje postoje. Bila sam čak godinu dana asistent na odseku za kostim. Predavala sam tamo crtanje i slikanje. Tako da sam na poziv poznate kostimografkinje profesora Ljiljane Petrović da zajedno radimo projekat koji se odvijao u Istanbulu u Međunarodnoj organizaciji pozorišnih radnika. A on se odnosio na kaftan kao i njegov uticaj na modu, kao vid kulturne razmene između istoka i zapada. Tako da smo mi pravili istraživanja od Etnografskog muzeja u Beogradu, Muzeja primenjenih umetnosti u Beogradu, zatim Zemaljskog muzeja u Sarajevu i Muzeja grada Sarajeva. Tako da mi smo tu skupljale građu i onda sam ja shvatila kako se kostim zapravo radi. Ja sam od malena šila, hekla, vezla, rasla sam uz bake koje su me tome učile, tako da i stalno sam bila okružena krpicama. Tako da sam to jako volela. Ovaj konkretan košulje su inspirisane izložbom koju je postavila u Zemaljskom muzeju u Sarajevu etnolog u penziji gospođa Svetlana Bajević, koji se zvao Koja je moja košulja. Ta izložba je mene fascinirala, tako da sam ja negde sad to uradila na svoj način. Paralelno su, umeđu vremenu sam ja imala izložbe i korseta i krinolina i tako. Neke izložbe koje su uvek bile kombinacija koje su pratili i moji slikarski radovi, odnosno crtani crteži u boji i radovi u tekstilu.